Može. Thank you.
tri šoca pali crvena, neko nije vratio. Od Ilića. Ne možeš ti sad piti više te dresove. Ne, evo sad, pa ne, ja po svaki utak... Reci da Murija zvati šoca. Onaj, po svaki utak ja skupim, znaš, sve. Znači, neko nije vratio, neće... A tri šoca, tri dresa imam, tri šoca nije. Sad. To Utinje, ja. Ja Utinje kad se igraš. Nije to bila Notinje guš od Ilićke. Utinji su samo dresove obuke, nisu oblačili šorce. Jes, jes, na Ilićke je samo bilo kompletno. Sedam i donosi jednu čuvoj zamara, ali šije sluškoj. Niče, nisam mogu više uzijet, opet uvijek smo znači što ti sam to. Sve mi je liga. Šut, tu djetre igraj. Pa šuti, onda ne igraj. Pa vidim da ti šutiš, Utinji samo nije šutio. Keno! Keno! Ja sam Utinji ovdje. Pa će biti. Ali će biti kad odrasteš malo karton. I ovo je veraj, svi u isti majicu, ova plava, ova plava. Samo ja ne vem bakir ovu po svoj. Naša, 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 naša
Kopajte na linu, divno, kopačka malo. E, sad. Sveni jau. Sveni jau, ostavi lopu. Ne verovatno si je da ti može mrsko biti da stavi šupu na glavi. Nije cijela izašla, gavi se, ne pojte pametovat vi, nego koncentrija se na lopine igrači. Miško baci takvu autu, to mi stvarno nije jasno nikad. Ja ne mogu da vidim. Opa, ba bravo. Pa, pa, pa. Znači, danas sam poslije batir i silikonirat mu se što malo. Danas smo u Boga finišu. Samo me jutro bila kako gledamo, kada će danas tu upat, tu smo upat. Jel 15 igraju? Zadnji minut, bravo!
Gledaj oni gore, majke. Samo kad neko nož gore razbije na onih stepena. Ajde, re! Dodajte papu. Ajde, tamo se, vidite koliko imate prostora. Razmak, 20 metara, pa, dučni pa. Da, ne moram, sve moram dovoljiti. Igrati oni još. Thank you.
igraj. Jedina, odmah brže. Tako. Igraj. Idi, Ermine. Što je sudija? Medo. Halo. Halo. Isko kuća. Kuće, kad budiš maš, nikad nas čuo. Vieni lotta! Vieni lotta! Vedi da con nemaš bieni, gdje se onda možeš ići. Moguće si ja primio gol. Ja Bože, sad ću ovaj sa kojim. Ne moguće odbrani primio. Bio je Krtić na komentu, ti ga negdje mašeš i nikad nešto drugo. Ajmo Ivano, neće odigrati, idemo polako, sužavamo. Ajmo, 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 ajmo.
Iba za vješki Petar. Još dva. Gdje je crveni aut? Vidi tog igrača tamo sve tako, iza njega tamo tamo. Igraj, okliznuo se. Igraj. Kad je dobio loptu, samo je neke čišnje na pametu igrava, znači nema nikakog smisla bez ona, da pogleda gdje mu igra, nego samo nek nije. Nek nije kod njega. Da, ne razumijem, stvarno. Igraj! Ajde! Ajde, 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 ajde,